se primenjuje novi zakon o transfuzološkoj praksi. E, taj novi zakon podrazumeva i neke nove aktivnosti Niškog zavoda za transfuziju krvi. Sada mora da vodi računa o dobrovoljnim davocima krvi iz Pirota Prokuplja Aleksinica. Kako se stalazi u čitavoj priči? Ima li dovoljnih zalika krvi u Niškom zavodu za transfuziju? Kako... Kako se rađuju sa školama? srednjim, sa fakultetima, zdravstvenim organizacijama, imali dobrovoljaca, da li se povećava ta lista dobrovoljnih davaca krvi, ali govorit ćemo i diagnostici i važnim analizama koji se upravo tamo rade. Moj gost je doktor Ivan Stanojević iz Zavoda za transudiju krvi. Doktor, dobro jutro i dobrodošli, gospodin Stanojeviću. Dobro jutro, boj vas našao. Kakve je primene novog zakona o transfuziji krvi, odnosno uh, zakon o transfuziološkoj praksi, ate tako, odnosno delatnosti, delatnosti. da. Uh, pa tim novim zakonom podrazumeva se da će Niški zavod između ostalog da prikuplja i distribuira krv na teritoriji celokupnog jugoistoka Srbije. Mi smo i ranije snabdevali I imali moralnu obavezu da snabdevamo bolničke banke krvi i u i u Vranju, i u Leskovcu, i u Aleksincu. Međutim, sad je to podignuto na neki novi nivo. Njihove službe za transfuziju krvi više ne prikupljaju krv od dobrovnih davoca ili takozvanih namenskih već celokupnu aktivnost preuzima Niški zavod sa svojim ekipama prikuplja krv na, na tom terenu i u obavezi je da snabdeva bolnički banke krvi. Za početak je to bio Aleksinac Pirot i ovaj eh, Aleksinac prokuplje. prokuplje. Eh, evo već je tako reći pola godine, a ap, polovina aprila, ovaj sad smo ispunjavali apsolutno naše Sve, sve zahteve tih službi su pokriveni ovaj, dovoljnim količinama krvi. Ja sam bio prijatno iznanađen i doktor Ivana kada sam čuo iz Aleksinica da postoji zahtev dobrovoljnih davaca krvi da budete prisutni koliko tri dana nedeljno u Aleksinicu. Ja kažem, dobre su takve vesti. Ne znam da li ste mogli da im izađete u susret ili ne, ali ja se uvek radujem kada čujem da ima interesovanje i da dobrovoljni davoci E, Imaju dobru volju. E, dobra stvar je što smo mi bili i ranije prisutni na tom terenu. E, normalno ove, taj e, broj radnih organizacija, broj škola se, se ove, koje mi obrađujemo se povećao. Tako da mi e, ne znam tačan procenat, ali e, procenat e, dobrovinog davanja krvi za ovih par meseci od nove godine se u Niškom zavodu povećalo povećalo e, povećalo. Iako se očekivali da možda bude drugačije primenom novi... znate kako to su to su nove radne organizacije jednostavno nov teren tako da da nismo znali šta da očekujemo, ali smo prijatno iznenađeni. I sad me zanima doktor Ivene, da doktorevene dali su vrata Niškom zavodu za transfuziju krvi otvorena u ovim novim privrednim preduzećima. Evo i 25. marta, otvaramo, 2, aprila, otvara, bit će otvorena fabrika Leoni. Da li ste prisutni u Leoni? Da li ste prisutni u Juri? U, u, u Johnson Electricu? Evo, otvori ćeš još koliko sedam fabrika u nišu u ovoj godini. Kako ide saradnje sa, sa tim, ajde, kako namo, stranim poslodavcima? Uh, izuzetno. Čak, Zaista? Uh, da. Uh, pa mogu da kažem, evo, ov, ovaj, uh, posećujući i, i kongrese i, i, i znajući kako, kako je ove, organizovano davanje krvi na zapadu, mogu da vam kažem da ove, i u razgovoru sa, direktno sa poslodavcima, mm -hmm. da li su to koreanci, da li su to, ne znam, englezi, svugde u svetu postoji dobrovoljno davanje krvi, čak mogu da kažem da je na nekom i višem nivou nego što, ove, što je kod nas. Je li tako? Znači, oni ne, ne zatvaraju fabrike. Radu daju to na dva dana, slobodno. Znači, sve ono što smo mi ranije slušali o plaćenom davlaštvu, o tome kako se na zapadu daje novac za krv, to, to ne stoji. Ne stoji. E, ali koliko su vama samo odmogle te dezinformacije i te priče? U jednom trenutku, pa dobro, nekako karakteristično je za Srbiju da s vremena na vreme imamo antikampanju za, za neke stvari, ali s vremena na vreme imamo, ajde kažemo, i ono da o nečemu čemu se, o čemu se šuška na kraju bude i tako. I da nije tako bilo, ne bi Ne bi ovaj, ljudi sumnjeli sada u svaku dezinformaciju koju čuju. Čuje nešto, nije tačno, stigne demanti, ali ka je, pa ko zna da, da li je to baš tako. Pa znamo, znamo kakav je dana, kakav su danak uzele male boginje. Upravo znači. zbog tih dezinformacija, zbog širenje panike, laži zbog te antivakcionalne kampanje koja se vodila, a zašto su i lekari odgovorni, su čutalo i mlako se odgovaralo na sve to, dugi niz godina, e, tako u jednom trenutku znam ta prodaja krvi. Baš tako, baš tako, ali to je to je vezano za svaki posao. To je i u novinarstvu, to je i u privredi, to je to je i u zdravstvu tako da, ovaj. Dobro, još jednom, ono što nam je cilj, to je što vi stalno ponavljate, ajmo da se borimo za ono koji će prvi put da, da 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 krv. Koliko je to dobrovoljnih davaca koji su barem jednom ili dva puta dali krv do sada? I imali tu evidenciju? Uvek, kako da ne, kako da ne, ove, apsolutno vodimo, vodimo računa o svakom davacu, e, imamo, imamo e, našu bazu podataka svih davaca koji su i dali i ponudili krv, e, neki naš cilj je da, da na svakoj akciji bar 20% regrutujemo novih, davoca i uglavnom se e, novi davoci i rekrutacija tih e, novih davoca vrši u, u srednjim školama. E, normalno ovaj motiv za davanje je nekad i izostanak iz škole, ili, ili, ali uglavnom ovaj e, Deca koja prvi put daju krv, kasnije nastavi i na fakultetu, nastavi i u radnojima organizacijama, nekako razbiju tu predrasudu, razbiju taj strah i ove, i to su naši, to, je, to je naša baza za buduće davanje. Jeste, ajmo da čujemo vaše mišljenje, dobro vam je davala što, šta je vaš motiv? Ja kažem, uvek se radujem kada čujem da je motiv zaista da, da pomognemo nekim ljudima, nekim ljudima kojima je krv potrebna u kliničkom centru, što stvarno kažemo operaciji, ne do bog da se desi nestreća, bilo i takvih situacija, masovnih povređivanja, da je krv neophodna. Ne do bog, ja kažem, ono, ponekad slušam ljude koji su protiv, ja krv, Bože, sačuvaj, nikad neću da dam, nikad ne bih dao, to je tako. Haka, ne do bog, ti prijatelju da se nađeš u toj situaciji da, je potrebna, da ti je potrebna krv, neko moraće da da za tebe. Pa odakle ako niko ne daje? Prema tome, barem se suzdržimo. Možemo, ne možemo, a se suzdržimo od komentara što se kaže, ona je u dozvu sve gleda. Baš tako, mislim da... A ja mogu da vam navedem hiljadu primera gde, gde, gde su pacijenti primili ne jednu, nego i po 30 jedinica krvi. To znači da je 30 to je to ljudi znači, moralo da da krv da bi on primio? Apsolutno, apsolutno, jer do sad na ovom stepenu razvoja medicinske nauke nije napravljeno ništa što bi zamenilo ovi, sve funkcije koju, koju ljudska krv ima. Tako da a, jedini izvor krvi je zdrav, zdrav i prav davalac. I to kad krene, tu nema kraje. Ja se strašno oduševljam kada čujem ljude, javljaju mi se telefonom, kaže, dok sam mogao, dao sam krv 60, 70, 100 puta, imamo one sa, sa zlatim značkama, ne znam koliko. E, i, ali da imamo i ljude koji kaže, zašto bih ih dao krv, Ta dva dana ajde dva dana, ne treba budu motivacije, ali znači nešto, ta pažnja, participacije takođe, oslobođenje, nije sad kao što je nekada, nema više stomatoloških usluga, ali ni ova država danas, nije ona država od pre, nije više socijalizam, već je surovi liberalni kapitalizam, zakon tržišta, teli smo na zapadu demokratiju i Evropu, dobili smo sve to i kraj priče. Dakle, nije više ono društvo koje je baziralo jel da, osnove na, na nekom socijalizmu i socijalnoj pravdi u nekom većem objemu. Dugo vreme. Baš tako, baš tako i ove, time se treba rukovoditi. Mi sa naše strane a, a, želimo da, da se zadrže ta dva dana ove a, plaćena koju, dobija, koju dobijaju davoci više, manje. Imamo uspeh u tome jer je to deo, deo zakonske regulative ali isto tako veliki broj ja stvarno mogu da kažem da da veliki broj uh, altruist da, altruističkih davolac znači koji kojima nije važna ni dva dana ni neki znak pažnje jednostavno ljudi ove i daju krv 450703 da čujem vaše mišljenje samo da vidim da da evo uh, pozdrav Naravno da, da, da želimo da pozdravimo Tamaru i da, da kažemo da i mi delimo mišljenje to. Humanost jeste pomoći čoveku, a ne osvrtati se na ono šta ću ja za to da dobijem, mada iskreno rečeno i prije pažnja, ono meni jako prije kada kažu ne plaćaš participaciju, ono kada dođem kolaska dobije majicu, čokoladu, nešto sa znakom, Jeste lepo. I dobro su one majice, ja sam dobrovoljni davalac krvi. Ovo ste to da radite. Kao znak pažnje su ti pokloni, ali su lepi. Tačno. Mi ovaj, u našoj kampanji, da, da li je to majice, da li je to kišobran, da li je to o, obavezan zahvalni obrok, odnosno sok i čokolada, trudimo se da, ovaj, da to zadržimo. Evo, pitanje, tri ili četiri puta za muškarce, šta vi preporučujete? Četiri puta godišnje, za žene tri, je li tako? Stoji tu da, i dalje? Da, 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 da. To su neke ove, medicinska opravdanost, znači, krv se vrlo brzo nadognadi posle, posle samog davanja. Šta kažete vi, lekari? Jeste da smo u kampanji, da smo deo Zavod za transluciju krvi, ali kažu da je dobro za organizam da daš krv, jer postičeš te proizvođače krvi, da li slezinu, da li... Kostnu srž, da ove produkte... Kostnu srž, da proizvodi krv. Da proizvodi Tako? krv, na taj način se ove, regenerišu ti o, uobličene elementi krvi, eritrociti, leukociti, trombociti, znači ove, o, stimuliše se njihova proizvodnja i normalno o, to su mlade krvne ćelije koje je i dobro je da ih ima što više u telu. Ja, da, ko vam ne da preporučujete je... da, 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 da je krv? Nezdravim osobama. Šta to znači nezdrave osobe? Znači, koje pate od daleko pa, bilo najtežih bolesti? Ili... Postoji, postoji čitav spektar ovaj bolesti gde je ili trajno ili privremeno ovaj zabranje od davanja, i to, to svi naši lekari na terenu znaju, to su ovaj neke dakle, direktive. Dakle, ne bi da pominjamo zarazne bolesti normalno. Apsolutno, apsolutno. Čovjek koji je na terapiji ovaj, antibioticima, kad se završi ta terapija, normalno može da da krv, ko, čak i ko ima obi, ovaj običan naziv, pa ne mora tog dana doći će kad prođe. To, to, to su onako prolazne bolesti. To su neke prolazne gde, gde nema trajno, trajne zabrane, ali normalno ima i, i trajne zabrane ove, ovaj, za, za neke kategorije. I dobro, tako se proverava, radi se testovi i ono što se kaže, dobro je, dobro je naročito za mlade ljude, nije loše da date krv da vidite, kakva je situacija, jel tako? Radi se Не само за Ne samo za, za, ove, ovaj za mlade, starije, za tako? nešto starije, pa mi smo u toj nekoj da, generaciji. Onako, mladi, mladi. Mla, mlađih, mlađih. E, se rade testo kada se uzme ta krv, mora se proveri, jel tako? Da, sida, sifilis, žutica, ove, to, su, to su standardni testo već godinama ove se rade testovi i mogu da kažem da naš, sa našom opremom za testiranje ne zaostajemo ne zaostajemo nizakim u svetu. Čak je cilj ove reforme uh -huh. je bila ta uniformnost i ta bezbednost krvi, jer sve to se radi zbog toga da bi krv koju prima pacijent, bila što obezbednija. Ranije, dok su svi prikupljali, svi centri, tada se, tada se radio, radilo, radilo se to ispitivanje na markire transmisivnih bolesti i u Prokuplju, i u Pirotu, i, i, i svugde. Nisu svi ti testovi bili uniformni, kao što je, recimo, kod A, nas u zavodu. Je... I jedan od razloga je, ovaj, centralizovanje službe i prikupljanje i odvajanje pri, prikupljanja od drugih delova transfuziološke službe, baš to da krv bude bezbedna. Mm, to je zanimljivo. Dakle, to, to je pojent. Evo imamo pitanje. Dejan pita da li je tačno da posle prelazne žutice ne sme da se više daje krv. E, nije tačno. Posle... Ovaj, nije tačno? Ne, ne. Posle infektivnog hepatita ovaj može da se daje krv. Može? Da. E, sada idemo ono na, na jednu drugu oblast, to je druga delatna zavoda za transfuziju krvi, to je kaže, de ideš da daješ krv, idem da radim trombo test. Trombo test u zavod i onda dođemo, nekad je manje, nekad je veće gužva, ljudi hodnici, lepo ste vi uredili onaj prostor. Dakle, mnogi ne znaju da... Ne znaju dok ih, ne do Bog, ne snađe muka, pa dođu da rade trombotest. Imate i taj diagnostički deo se ba... kojim se bavite? Uh cela naša jedna služba, to je služba odeljenja za hemostazu, bavi se diagnostikovanjem poremećaja hemostaze, gde isto možemo da se pohvalimo najmodernim aparatima koji trenutno postoje ove, za ispitivanje normalne hemostaze. Hemostaze inače podrazumeva zaustavljanje krvarenja ove, ali postoji, vi ste videli, to je ceo jedan deo zavoda gde se vrši kontrola oralne antikogulantne terapije. Oralni antikogulansi su lekovi koji, da se lajički izrazim, ove, o, smanjuju zgrušavanje krvi, odnosno smanjuju koagulabil, koagulabil, koagulabilnost krvi i ove, čitava grupa kardioloških, neurologskih ovaj, pacijenata, onih koji su imali infar, koji su imali ovaj, neki, neki moždani udar, su naši pacijenti. Odnosno, oni su ovaj, u sklopu terapije dobili oralni antikoagulans za koji je neophodno da se s vremena na vreme kontroliše taj pacijent. INR, odnosno protrominsko vreme takvih pacijenata. Znači, čitav ovaj region ovaj, dolazi kod nas pacijenti iz celog, celog regiona, ovaj, dolaze i kontrolišu s vremena na vreme ovaj, trombotest, odnosno protrominsko vreme. E, Nema gužve, bez problema se to obavlja. Obavljamo za potrebe kliničkog centra, za tako, potrebe kliničkog zdravlja, centra, za region, ali, za niš. i ceo, ceo region. Ceo region. Ceo region, zbog toga su i, i onoliko velike gužve bile. Uh, mogu da kažem da se to dosta smanjilo od kako je uveden ovaj jedinstveni informacijni sistem, mm. uh, gde je pacijentima zakazano, zakazana tačna satnica i oni dolaze normalno u, u zakazano vreme, tako da, da bez problema odradimo tih nekih 200 pacijenata dnevno. Ajmo da čujemo jedno pitanje uživo. Imamo još jedno na mailu. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vas u studiju Batažiko, tehničko osoblje i vašeg uvaženog gosta. Hvala lepo. Hvala Slobodan Micić, majstor Micko. Ja sam davalac 65 puta. Među 65 puta, svaka je. čast. Ja uh, u zadnje vreme im, imam strašne probleme sa grčevima. Pa pitam ovaj, čisto doktora da li treba poseban upust za uh, proveru troma i tako dalje. Eto, e, grče u stomaku, ali tako, ili u mišićima? Pa i u nogama i u rukama. Ovaj, pa, više u... u nogama nego u rukama. Mišićima. Da. E, hvala. Hvala. Prijetno. Prijetno i zdravlje. I sve čestitke. Saka vam čas. 65 puta. Ivane. Uh, nije nikakav problem, znači uh, od, od svog lekara opšte prakse ćete, ćete uzeti uput za, za screening koagulaciju, radit će se skrining i ove, ovaj, bez ikakvih problema. I zaslužili su takvi dobrovoljavaci kako krvi da, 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 budu kako svakako da ispoštovani. E sad, već smo delom odgovorili, dakle i velike kompanije i stranci otvorili su vrata Niškom zavodu za transfuziju krvi, odgovaramo Danijeli koja nas to pita. A, međutim, hajde pomenemo neke. Žandarmerija. Oni organizuju nekoliko, tri, tri akcije tokom godine i, i zaista veliki, veliki broj žandara daje krv. Nifon security. Da. Pre par dana naši da. prijatelji takođe smo ih uslikali. U opštinama su organizovali. Jeste li nekad nezadovoljni odzivom kad, kad organizuju opštine, javne ustanove, institucije? Mislim, uvek da, ali nekad valja... Vrlo, vrlo redko se desi da, da ekipa iz, izađe na teren i, i ove... Da bude... manje krvi cifre, nego što, je, je, broj, je nego što je ove ovaj očekivano. Vrlo redko. E, još jedna stvar. Predposledan, dobrovoljni davoci to sigurno znaju li zbog građanstva. Krv nije večna. I sad, neće da da ono destilija da niše krv, pa kaže, namirili smo potrebe za naredne dve godine, krv su ćelije koje imaju ograničeni vek trajanja, je li tako? Baš tako, i, i ove, ovaj krv uzeta iz organizma, može da se čuva 35 do 42 dana u onim kesama, za plazmu je to nešto duže, za trombocite vek, vek je 5 dana, tako da... Samo 5 dana za trombocite? Samo 5 dana. Au. Da Da čujemo vas, izvolite! Dobro jutro, želja. Dobro jutro, je, da godi ми gledate. Acao te i sve ovde. Drago Zatim, mi Acao, slušamo pitanje. E uh, za pozvogi za rokita. Uh, ja sam 78 puta dao krv. 70. Prejadom... Šta je? Evo, ja sam impresioniran <laughs> o tome što sačuvaj malo pri sada. A uh, Acao 78 puta. Šta je vaš motiv? Dobre do 9 do do godina. Mhm. Uh -huh. Šta je bio vaš motiv svih ovih godina? чисто доброволно давање крви. А зашто сте престали сада? Па имал сам инфаркт. А, oh, да. Па сам био код Зокита и предно годину дана и Зоки ме одбио. А кардиолог ми дозволио да, да смен поново да крв. Вие би сте желели и далје? Да, да, нормално. Био сам код кардиолога и добио сам дозвол. Али Зоки ме одбио и ми да дојам за три месеца. Mm -hmm. Ја кад сам дошо, опет су ме одбили. <coughs> Pa ne znam zbog čega. Pa, ajde, ajde da čujemo, da čujemo doktora. Hvala vam, Acu, sve čestitke. Ovo je jako, jako lepo i čuti sve to da postoji želja. Vaša je procena da... Da, da posle prelažemo... I sigurno ćete vi njemu da pošaljete asemest uvaženom Aleksandru Matejiću ukoliko vam zatreba krva. Ali, kažem, ajde ga štedimo jer je zaista... Pa Mnogu ja mislim činio. da je stvarno do, dovoljno puta dao. Nisam nisam čuo, mislim da nije ni rekao koliko ima godina, ali zakonski je od 18 do 65 godina se ove, inače, krv daje. A posle 65? Posle 65, ne. Ne? Da. Iako, iako mi imamo penzionere, iako imamo toliko ljudi koji, koji imaju 70, recimo, godina, a apsolutno su zdravi ja. ili su preležali taj neki blaži infark koji bi, eto, koji je neki granični slučaj, pa bi možda čak i mogao da da krvali. Evo što e, da imamo da ima... vremena za još jedno pitanje, u međuvremenu ću da kažem, nekako bolje podnosi to, ajde kažem, gubita krvi mlad organizam od starijeg organizama, međutim, meni se čini u početku, kada, kada sam davao krv i kada je dugo trajalo, ono, ja ne znam, po 10-15 minuta, da sam bio nekako smoreniji, umorniji, Za razliku od sada, da što sam u ono najboljim godinama zrelim, traje to pet minuta i ne osjećam posledice ono, posle toga. Da li je to normalno ili ne? Da li to tako biva? Pa možda, možda i jeste. Ja mnogim ljudima kažem, pogotovo u nekim našim godinama, 50-im, znači kad, kad se nekako menja ove, i to stanje, stanje organizma, počinje, počinje ovaj, i povišen šeni pritisak, da je nekako i bolje i ljudi se mnogo bolje osjećaju baš zbog tog graničnog povišenog pritiska ove, da daju krv, onda se na neki način rastereti i cirkulacija sve i Sve moguće da je Sve to... Sve mi je jasno, ove, patim od hipertenzije, to, to e, nema. Tačno. E, inače, Aleksandar Matejić ima 55 godina, do um, 46. je redovno dao krv i dao se na puta. Još je neko sa nama. Ko, halo? Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Ja. Predrag le telefona. Drago mi je predraž, izvolite. E, e, ja sam joj dao vas krvi, isto dao sam 30 puta, e sada njihova služba počinje samo bolo trombocide se imao, doktor zna, primao sam svinku i odbili su me da dajem dalje krvi. A vi biste želeli i dalje? Da, ne, ja bih samo trebao da pitam, da li zadržavam pravo, počinjemo 69 godina, zadržavam pravo na povlastice koje nuda i dalje oni kao transfuzije, kao participaciju tamo za lekov i tome stično. Da, da, zadržavate apsolutno jer ćete ove ili imate ili ako nemate dođete kod nas u, u zavod, znači ako ste preko deset puta da, dali krv, vi apsolutno imate sve povlastice kao ove, čovek koji, koji daje krv. Ali dobro, ono. E, doktor Ivane, ono, već je osam sati. Hvala vam što ste podelili vreme. Mi smo još jednom pokušali da se izborim ono za, za prvo dobrovoljno davalaštvo. Mi smo još jednom želeli da kažemo da malo se suzdržimo kada komentarišemo to davanje krvi, jer nikad se ne zna, nikad se ne zna da li će nama da zatreba krv, a neko mora da je da. Da pozovemo na solidarnost, da pozovemo pre svega mlade ljude, ne možda šteti, nema toga. Dalje da još jednom kažemo da, došli su velike kompanije, ti ljudi imaju razumevanja, je li tako, imaju razumevanja i, i tamo je, negde u Nemačkoj i Koreji, dobrovoljno davalaštvo krvi. Da, da, da. I šta još možda poručujemo da rezimiramo onako za kraj? Pa evo, ja, ja bi tebi, ovaj, Žiko, zahvalio na, na pozivu. E, mnogo nam znači. E, saradnja sa medijima, inače, izuzetno znači ovaj, na, na promociji dobrovnog davalaštva i, i stvarno ti zahvaljujem jer si uvek bio uz nas i kao dobrovni davalac i kao čovek koji, koji promoviše dobrovno davanje. Eh, hvala. To je misija. To je misija i jednostavno tako treba tako treba. Valja razmišljati, što kažemo, našim bližnjima. Neko, neko mora iz familije, što se kaže da bude dobrovoljni davalac, neko mora na neki način da pomogne. Baš tako. Jer kako je bolesno vreme došlo, nikad se ne zna. Hvala još jednom. Vidjet ćemo se no, na dala. terenu. Pratimo onako, mi barem jedno u jednom u deset dana budemo u nekoj akciji i podržimo neku akciju.